protivpravne radnje? Da li činimo protivpravne radnje? Da li možemo da im kažemo da se odavde sat vremena nećemo skloniti? Vojću! Dobili smo drugo upozorenje! Da li policija bije narod posle trećeg? Zim. Izvinite. Šta će ovi majmuni? Da su mi normalni? Da su normalni? Sa žandarmima su ovdje sad, ajde snimamo. Ima pa će duga da snosi sa strane. Dobra.